Što se rebalansa tiče, ja tu želim da pomenem da je stvarno preko 99 miliona raspoređeno, znači sada budžetskim korisnicima, 30 miliona za redovno održavanje puteva. Ono što mene posebno raduje, a to su projekti koje ćemo realizovati i projekte koje smo potpisali, pre svega sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju, i iz budžeta izdvojiti 7,5 miliona dinara. I hvala doktorki Suzani, ona se zahvalila gradu Pirotu. Savet za populacionu politiku je podnosila s tog projekta. Na konkursu smo bili 10. rangirani i dobili značajna sredstva. Skoro najviše sredstava je dobila naša lokalna samouprava i taj projekat ima dva dela. Jedan deo se odnosi na rekonstrukciju vrtića Neven, na energetsku efikasnost, poboljšanje energetske efikasnosti objekta izgradnjom fasade, uređenje dvorišta, a drugi deo projekta su aparati koji će se nabaviti, a koji su namenjeni službi ginekologije Doma zdravlja Pirot. To je CTG aparat, vrlo važan za praćenje zdravlja i stanja ploda u 9. mesecu trudnoće, jako skup, savremen i jedan ginekološki sto koji će omogućiti da bez problema i one žene koje imaju neki fizički hendikep ili invaliditet budu pregledane, i to je prosto bio problem godinama unazad. I meni je drago da smo sada iskoristili ovaj konkurs, da smo dobili sva sredstva, ukupna vrednost projekta je 19 miliona, naše učešće 40% i ovim rebalansom su ta sredstva obezbeđena. I naravno želela bi da pomenem i ponovo otvoreni bazen, i tu je bilo zamerke, ja samo ne pohvala, a svi znamo tako koliko su naši ljudi, deca, roditelji, penzioneri, studenti oduševljeni jer smo dobili otvoreni bazen. 10.000 kupača, po rečima direktora sportskog centra, je prošlo ovih dana, znači, tako da normalno je da te stvari koje nedostaju da će se nabavljati, jer nama je u interesu da to bude čista sredina, zdrava sredina za kupanje, da se vodi računa o svemu i da bezbednost svih kupača bude na prvom mestu. Zato su i tolika ulaganja, ali ja mislim da je to stvarno odlična stvar. Što se tiče izveštaja javnih preduzeća, jedna opšta priča za sve, to je da se nastavlja trend pozitivnog poslovanja. Obzirom da znamo kakva je 2022. godina bila i da smo bili u strahu i bilo je puno neizvesnosti kako će se planovi i programi sprovoditi, međutim, sve ide po planu, odlično se radi i pored tih usluga koje one pružaju na dnevnom nivou našim građanima u okviru svojih delatnosti, mislim da treba reći da je veoma važno što se investira i ulaže se u zdrav grad, u zdravu vodu, u zdravu životnu sredinu. To su svi oni projekti o kojima su direktori govorili.